Manifestacije koje su tokom leta planirane na više lokacija u gradu, a trebalo je da budu organizovane na otvorenom, trenutno su odložene zbog nepovoljnih vremenskih uslova. Koncerti Ramba Amadeusa i grupe Nikom Ništa, zakazani za večeras i sutra, odloženi su. Očigledno zbog meteo uslova odložili smo večeras i bez ponedeljak i utorak koncerte u Velikom Partiku, znači večeras je trebao da svira Nikom Ništa i sutra, u stvari Rambla, a sutra uveče Nikom Ništa. Znači koncerti su odloženi do daljnjeg, više informacije može dobiti na našim društvenim mrežama Doma omladine, Facebook, Instagram i na sajtu naravno. Koncerti i filmovi samo su deo događaja koji je Dom omladine Kragujevac planira da sprovede tokom leta na otvorenom i to na više lokacije u gradu. Mi se sami trudimo da sve te programe, ako možemo, odložimo, ako ne možemo, najavimo u nekom vremenskom periodu koji nam dozvoljava sve to. Evo, navodno je za vikend lepo vreme, znači može da se desi da ti koncerti budu baš već u subotu i nedelju, ali očigledno da ništa ne možemo da znamo do jedan dan unapred za oko vremenskih uslova. Dom omladine Kragujevac veruje da će sve aktivnosti koje su planirali tokom leta moći da se sprovedu i da će trenutno loši vremenski uslovi ubrzo da se promene.